Zdravo ljudi, evo pokazat ću vam kako da se ulogujete preko telefona. Znači idete na Google pretraživač, ukucat ćete Office 365, izabrat ćete Chrome, da otvorite pomoću Chroma. Pošto sam se ja već ulogao, meni će već izaći stranica sa Office aplikacijama. Vama ako ne bude izašla, vi se ulogujte pomoću imena i lozinke. Evo sad čekat ćemo samo da se učitaju sve aplikacije. Čekat ćete znači dok se malo učitaju te aplikacije. Ono što je bitno, ključna stvar, sad ću vam pokazati. Evo, učitao se Teams, idete na Teams. Čekat ćemo sada malo zbog interneta da to bude otvorilo. Sada kada bude otvorilo, aplikacija će vam tražiti da instalirate, da biste to izbegli, da ne instalirate ukoliko nemate memoriju na telefonu. Vi ćete uraditi, evo sad ću vam pokazati sledeću stvar. U gornjem desnom uglu, na deo za pretraživač, izabrat ćete opciju da se otvori u pregledaču kao na računaru. Evo, znači traži aplikaciju, nemojte to, idite u gornjem desnom uglu, evo tu, i imate da otvorite kao na računaru. Kad izaberete tu opciju, pojavit će vam se isto ono što vidite kao da imate račun. Ono ćemo malo sačekati dok se to otvori, to bi trebalo da bude to. Pokreće se aplikacija Teams. Dobijate izgled koji imate isto na računaru. Sad odatle možete da radite isto što radite na računaru. Možete izabrati timove. Možete izabrati ono što vama treba. Eto, to bi bilo to. Znači da ne instalirate aplikaciju, da ne koristite memoriju telefona, da idete direktno preko pregledača. Eto, to je to. Hvala vam. Vidimo se.